Pa sad, ti si, tvoja generacija uzela je prvo zlato, tako, ako se dobro razumeo na... Moja generacija uzela prvo zlato sa kadetskom, pa prvo zlato sa juniorskom. I prvu titulu. I prvu titulu u Partizanu 76. godine. Da, fantastično. Čak da kažem i jedan glavni deo moje generacije uzeo i prvu titulu 73. na evropskom prvenstvu. Tu su bili Kića, Mirza i Jerko. Oni su bili članovi seniorske reprezentacije u Badaloni 73. godine. Tako da je faktički od te uslovno govoreći, kažem, moje generacije počelo zlatno doba jugoslovenske košarke. Da. Pozdrav svima i dobrodošli u još jedan Java Mile podcast. Pre svega zahvalnost Admiral Betu, Matijašević, Vinogradima i kompaniji BIK što je uz nas. Novi BIK Hybrid Flex savršeno brije i da, oštrice mogu da mu se zamene. Molba da zapratite YouTube kanal, da budete u toku šta radimo, kako radimo i da vidite šta ima novo na našim kanalima. Danas imam izuzetnu čast i zadovoljstvo da ugostim najnovijeg pisca Na ovom podneblju i legendu košarkaškog kluba Partizan, Dragan Todorić sa nama. Dobar dan. Dobro nam došao. Hvala, bolje vas našao. Kako je, reci mi ovako, kako je biti pisac danas? Mogu da ti kažem da je lakše biti igrač i rukovodilac nego pisac, ali ovo što ti kažeš, baš me sada ovih dana drugari zezaju i kažu, pod stare dane si se prebacio u pise. Mislim da je to samo kroz šalu i to, inače stvarno mi ne pada na pamet više da se bavim ovim stvarima. Mislim da je od mene sa svim dovoljno. Neće biti nastavaka. Pa ja mislim da nema šanse. Pročitao sam, što bi se reklo i Saša Danilović kad je rekao na promociji, čitljivo je, lako je štivo, ne treba mnogo vremena, za jedno par sati može da se pročita. Pitko je, koji iz ove naše sfere veoma brzo to ide, što bi se reklo. Pa, svi koji su mi, da kažem onako iskreni prijatelji koji su čitali knjigu, rekao sam im i pitao sam ih u stvari da mi iskreno kažu šta mislim, da mi sad podilaze pa svi ti kažu kao, ali baš ima tu par drugara koji su iz protivničkog tabora koji su čitali, stvarno svi kažu da je onako knjiga interesantna, da nije čisto, ne svodi se samo na izbacivanje onih čistih statističkih podataka, da ima onako, ima neku priču, ima neku dušu, ja sam to stvarno pričao iz duše, što bi rekli, iz srca. Rekao sam i tebi dok smo pričali pre početka ove emisije da sam stvarno iz glave sve to pričao i da nisam imao nikakve ni podatke, niti sam se služio telefonima, Googlovima i već ne znam ja šta. Znači sve ono što mi je bilo u glavi, ja sam to ispričao i stvarno mislim da je to jedna onako, što ti kažeš, pitka pričica, onako da se lepo čita uveče i da se lepo zaspi, ako tako mogu da kažem. Za vašu stranu, sa Partizanom, verovatno će biti uspavanka, za ove zvezdaše bit će neka noćna mora, ali, Bože moj, tako je bilo, to je istorija. Pa dobro, mislim, bilo je tu i lepih i ružnih trenutaka, rekao sam ti malo pre, što se mene tiče, bilo je više, dosta više lepih nego tužnih, ali u stvari sport je takav da ne može da stalno neko pobeđuje, kao što je, i to sve ide, kako se kaže to gore-dole. Ja sam imao sreću, možda, ne znam da sam to i u knjizi rekao kad sad pomenuo Partizanovci i Zvezdaše,
svi znamo da je Zvezda bila onih prvih 10 godina prvak tamo od 45. do 55. 6. Ali kažem, ja sam imao sreću da sam došao u Partizan i da sam počeo da igram u Partizanu tamo od 72. godine. I evo sad ću da vam kažem podatak koji ne znam da sam, kažem, rekao u knjizi, a da je moja generacija sa Kićom, pre svega Praja, je, i on je bio tu, ali on bio 2 godine, nije igrao u tom periodu, da smo mi 8 godina, tad smo igrali samo 2 utakmice godišnje u prvenstvu, imali 16 pobjeda protiv Crvene zvezde. Znači od 73. do 81. mi nismo izgubili jednu utakmicu od Crvene zvezde u prvenstvu. Izgubili smo samo jednu u kupu Jugoslavije, u Pioniru, i to nam je Moka dao koš u zadnjoj sekundi. Tako da kad se pogleda odnos pobjeda i poraza i odnos osvojenih titula i izgubljenih titula, mislim da sa te strane imamo, ja u stvari imam razloga, ja i svi Partizanovci imamo razloga za zadovoljstvo. Sad kad pričamo, ti si igrao u FNP-u, ja mislim da smo u tom periodu Partizan imao više problema sa FNP-om nego što je imao sa Crvenom zvezdom. Pa ovako sad, ako se ja dobro sećam, 2 titule koje smo osvojili, kup u Vršcu. Jeste, osvojili ste, ne znam za Vršac, ne znam, ali znam za Niš i za Kragujevac. Samo ne znam da ste igrao. Ne, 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 to je posle. A to ja pričam posle... o mojom mandatu, kad sam ja bio u Železniku, 2005. smo uzeli kup u Vršcu, Deki Miloje i Kosta Perović, ta ekipa. I 2006. u Sarajevu smo uzeli oba ligu iz tu finala. Je, u Sarajevu je, da. Tako oba, je, da. Oba, to su moja dva finala koje sam ja pobedio Partizan, ovo ostalo. Da, da. Imali smo, kažem, i ovo kasnije, posle smo... Ne, ovo je bilo u stvari ranije, što sam ti ja rekao, ti možda nisi igrao onda u Nišu. Bio je Muta Nikolić trener. Nisi, izgubili ne. Smo u finalu od FNP-a i izgubili smo u finalu u Kragujevcu od FNP-a. Da, sve, to je Teodosić i ekipa. Jeste, kad su bili, da sam ja otišao već, da. To je bilo... Da, tako da kažem, više smo izgubili tih bitnih utakmica od FNP-a nego od Crvene zvezde. A zanimljiv podatak sad, kad smo već kod toga, FNP, to što je osvajao i pre mene i posle mene, sve zna kup sistem. U seriji nismo se proslavili nigde. Mi smo imali ono finale s Partizanom. Pa dobro, vi ste nas izbacili u polufinalu kad smo se vratili iz Barcelone sa Final Four-a. Onda smo igrali polufinale sa vama. Ja sad opet kažem, to je znači bila... to je bila... 98. godina, jeste. I igrali smo... Odmah posle Barcelone, 2 ili 3 dana, igrali smo na FNP u gore i ladno smo izgubili tu utakmicu i onda tad se igralo po onom sistemu 1-2-2. Ovo je 1-2 u stvari. Prva utakmica se igrala na terenu slabije plasirane ekipe i onda dve. Ako treba kod bolje plasirane, i mi smo igrali taj revanš u Pioniru i to je bila ona čuvena... Ono, da će FNP da izađe na teren, da li hoće, da li neće, pa ste iz autobusa. To je bilo davno pre mene. Je, pa dobro, ne vezujem sam... za tebe, nego kažem za FNP, kad kažem ja... Da, nisam, ja nemam iz tog tako, perioda, ja sam tek od 2002. do 2006. bio, to je tih nekih 4 godine. Ali ti si za mene FNP-ovac. Tako je, dobro, sve to, kako ko vidi. Ja te tako stavljam u kao igrača FNP-a. Pa dobro, tako je bilo. Tako je bilo. I kažem, i tad ste nas izbacili i onda stigli sa, onda je FNP igrao sa Zvezdom finale i dobila je Zvezda. To je bila prva Zvezdina titula posle dugo godina. Bilo je Partizan, pa je bio Budućnost, pa ponovo Partizan i onda je Zvezda bila te godine prvak. To je, tad sam još bio mali.
Mali, mile, nisam ovaj, nešto sam mnogo, nisam, daleko sam, to je 2090, znači 14 godina, da, tad sam ja. Pa dobro, tad si počeo da bio, treniraš, pretpostavljam. U tom periodu ja sam bio u Bosni, da. Bosni, da. A ne znam da li znaš podatak, nisi verovatno obavešten, ja sam karijeru počeo u Partizanu. Ko, ti? Ja, da. A, pa dobro, nisi jedini koji je počeo u Partizanu pa je otišao u FNP. Pa dobro, da, verovatno je to posle bilo. Ja sam dugi put od Partizana do FNP-a, ali prvi trening je bio 20. oktober, Aca Bućan. Da. Da, da, kod njega sam ovaj prve korake. E pa ne znam, da. Nisam znao to. To je, da, pošto je sestra mi igrala u Partizanu košarku i onda su me tako nagovorili da krenem tu. Ovaj, pa da, dobro. Da. Nisu te loše nagovorili, sa to što te nismo sačuvali, to je sad drugo. Dobro, uvek ima tih propusta, znaš i sam. Hvala Bogu. Sad, da li bi to bilo dobro ili ne, to ne znamo, ali... Verovatno je napravio si po meni dobru karijeru, tako da nemaš razloga da... Nije bilo loše, ne želimo se. Odakle sam krenuo, fantastično. Ovako... Za knjigu da obavestimo ljude ko bude hteo, bit će isto mogućnost kupovine preko javamile.com sajta, bit će i link u opisu videa, tako da knjigu možete naći tamo poručiti. Pitko je štivo, za sve grobare preporučujem da znate da ko nije upućen, da sazna istoriju, sve kako se šta dešavalo, zanimljivo je, ja sam pročitao, oduševljen sam, tako da možete naći knjigu na sajtu, poručiti i da stigne kod vas kući. Ovo me zanima, kako je pala odluka za pisanje knjige? Pa, ne znam, ja, ideja je potekla faktički od mojih prijatelja, da kažem, i od supruge i od ćerke, pošto uglavnom smo tako na tim nekim sedeljkama i onda u neko doba neko krene, mogo bi, ajde, što nećeš, i onda kad ostanemo sami, žena i ja, onda ona počinje da me pegla malo, kako ja to kažem, onda se na to priključi ćerka i boga mi ubeđivali su me, trajalo je to sigurno jedno 2 godine. Wow. Dok i onda se kako se bližila ta 50. godina moja u Partizanu, to je bilo otprilike tako prejedno 2 godine, onda su ta ubeđivanja postala sve, da kažem, taj pressing je postao sve ozbiljniji i ozbiljniji, i onda tako u jednom trenutku bili su tu i ova dva moja drugara novinara, Đole i Milun, i onda su i oni rekli, eto kako oni su raspoloženi da to rade, kako oni, a Milun, Đole, u stvari, što je interesantno, je prvi njegov intervju kad je počeo da radi u ja mislim u Večernjim novostima, pre ne znam ja koliko, 30-ta godina, je radio baš sa mnom. Da, i onda je još onako u šali mi je govorio često ranije kad smo se viđali, kao ako budeš teo da se odlučiš za knjigu, ja ću, hoću da budem tu. I tako je, kažem, i njih dvoje, i tako otprilike to je tako trajalo jedno, ne znam ja, 6-7 meseci, godinu dana čak sigurno, to intenzivno, ajde kad se god vidimo, eto, i tako je došla ideja, i onda smo, kad sam ja, nisu oni, njih dvojica nisu verovali da ću ja da, kad sam im rekao da hoću, da ću da održim reč, i onda kad sam prvi put im rekao da dođu gore na stadionu, trofejnu salu kod nas, tu smo faktički pričali vezano oko svih ovih stvari, i onda kad su prvi put došli, kad su doneli ove magnetofone, već šta je to za snimanje, kao, eto, kaže, ajde, kaže, izaći stvarno da se... Odluči. Jeste, i onda smo tako krenuli, mada se ta priča, taj rad na tome se onako odužio, jer opet sam ja još relativno bio aktivan, i malo putovanja, malo, tako da nismo
to što bi se reklo ono dan za danom radili, a mi da smo radili jedno, boga mi, sigurno jedno 4-5, možda čak i pola godine da smo pričali i dok nismo završili. I ovaj mesto da i plan je bio da to bude završeno ovaj prošle godine. Međutim, kažem, zbog raznoraznih stvari, zbog neke, da kažem, možda i moje zauzetosti ili lenjosti, već sad ne znam ja tačno, ovaj, smo prebacili to i završili smo je, boga mi, tek tamo pred godišnje odmore ove godine. Pa dobro, nikad nije kasno. Poklopilo se da, poklopilo se i titula je stigla, tako da je moglo da... Nije ovaj, pa da, ali najmanje u knjizi je bilo ove reči baš o toj tituli koja je stvarno ovaj došla kao neki šlag na tortu, ako tako mogu da kažem, jer Partizan je bio, kao što svi znamo, ovih zadnjih 6-7 godina u dosta turbulentnom ovaj stanju, ako tako mogu da kažem, ova titula je baš onako došla u pravom trenutku, ali s obzirom da smo već maltene sve bili završili, dosta malo prostora je dato ovoj tituli, ali bože moj. Pa ja sam mislio da će bude i nastavak, ali ti kažeš pa da ne neće, znam, teško, tako da... Teško da ne znam šta bi to trebalo da se desi da bi, ovaj, da bi se odlučili na, znači, nešto stvarno mora mnogo lepo da se desi da bi ovaj bio neki nastavak, ali za sada nek ostane na ovom. Odlično. Gledajući ovako, to je 50 i koja godina? To je 51 godina. 51 godina boravka u Partizanu, lepih i teških trenutaka je napisano u knjizi, tako da svaka preporuka je da kogod bude želeo da uzme knjigu da bi se uverio opet u istoriju i svega toga što ste radili. Pa, hvala Bogu, kažem, Partizan je stvarno, mislim da je po nekom značaju i onome šta predstavlja prevazišao, da kažem, naše granice. Mislim da smo mi postali klub koji ima neku težinu i u evropskim okvirima i stvarno kad se to malo bolje razmisli i pogleda, stvarno ima dosta stvari i ima materijala. I ja sam to i sad pričao, pošto sam ovih mjesec dana bio dosta prisutan u medijima, što je za mene ovako malo, sam izašao iz tog fazona, ako tako mogu da kažem, i stvarno sam rekao da ovaj 50 godina, 51 sada kažem godina moje u Partizanu je, stvarno ima mnogo stvari i ovaj, ima sigurno i dosta stvari koje nisam ni rekao i velika je to građa da bi stalo sve u neku knjigu od 200 i šta ja znam, 23 stranica već koliko ima knjiga, tako da što ti kažeš i ne znam, sve je moguće, ali da zdravlje posluži, pa polako da razmisliš za nastavke. Ono što me zanima, spomenuo si mnoga imena Partizana i igrača i iz uprave i svega toga. Je li bio neko da možda da se javio da mu nije prijelo? Ne. Što je? Pa ne, kako da kažem, rekao je gospodin Manjo Vukotić na prezentaciji da je knjiga, ono što se kaže, pitka, da je lagana za čitanje i da je pisana u jednom dobrom duhu, ako tako mogu da kažem. Ja stvarno i za one, trudio sam se da nikoga ne uredim, da nikoga, nego 99,9% sve to što sam ja pričao je tako, stvarno. I tako da i onaj, da ima neko sigurno i kome se nešto ne sviđa, ali nije, kako da kažem, izmišljeno. Znači,
taj neko kome se ne sviđa može samo da se ljuti na sebe, a ne na mene. Mislim, moj je problem jedino možda što sam rekao sve ono što je i bilo, ako tako mogu da kažem. A u krajnjem slučaju može i da uzme da pročita, da vidi razloge zašto se to tako desilo. Ima ne bi sad ja da pričam o tome, da li ispadne da ja sad reklamiram. Ne, ali čitajući možeš da... neki verovatno nisu ni svesti pozadine tvojih odluka koje si morao da doneseš za dobrobit. Pa jeste, bio je tu jedan, kako da kažem, ja sam uvek voleo da budem timski igrač, ako tako mogu da kažem, i međutim bio i uvek sam imao pored sebe, uvek, uglavnom sam imao ljude pored sebe koji su kako da kažem, bili nosioci posla to kog smo mi radili, i ja sam najviše voleo da budem tu desna ruka, ako tako mogu da kažem, mislim pre svega na Kićanovića, pa onda posle na Sašu Danilovića. Međutim, bio je jedan vakum gde nismo imali jedno od odlaska Kićanovića, to je bila neka 94. godina kad je otišao iz Partizana, znači do dolaska Danilovića i Divca 2000. godine, krajem 2000. godine, faktički ja sam bio tu jedini koji je i taj sportski deo kluba je uglavnom počivao na mene. Mislim, sve odluke koliko je bilo, 6-7 godina, sam donosio ja. I kad se pogleda sa taj period šta smo napravili, koji su tu igrači bili, koje titule su bile, i da je čak bio i jedan Final Four, ja sam stvarno mogu da kažem da sam ponosan i prezadovoljan sa onim što sam što sam ja uradio u tom periodu. Tako da bilo je, da kažem, i nekih loših stvari. Bila je jedna bolna stvar, pomenuo sam je malo pre u priči, vezano sa Final Foura kad smo došli iz Barcelone, da smo kao najveći favoriti ušli u play-off naše lige ovdje, da smo izgubili od FMP-a. To je bio jedan od većih neuspeha u tom periodu, ali kažem, opet, sport je takav da ima i pobjeda i poraz. Kažem, sreća je naša da smo ipak imali dosta više ovih lepših trenutaka. Apsolutno. Nisi više pored terena, možda nam kažeš ovdje sad, ko bude slušao i gledao, tvoju ulogu trenutno u Partizanu? Oni koji prate Partizan, otprilike pretpostavljam da znaju da sam ja od kraja 2017. godine savjetnik predsjednika Ostoje Mijailovića, savjetnik za sportska pitanja, ako tako mogu da kažem. I eto, to je moja uloga. Nisam pored terena. Zadnjih dve godine faktički retko i putujem sa ekipom na utakmice. Mislim da je, kako da kažem, dosta putovanja bilo, i pravo da vam kažem, eto, sad sam našao neki mir i ova uloga, da kažem, pre svega navijača, ako tako mogu da se izrazim, i baš onako u ovom periodu odgovara. Koliko ti teško u početku kad si napustio klupu i prešao u kancelariju, koliko ti je zapravo teško bilo? Pa jeste, moram da priznam da mi je teško bilo, jer kako da kažem, ja sam tu već bio u toj ulozi, ta klupa mi je bila, mislim, maltene kao druga kuća, ako tako mogu da kažem, i to je već bilo skoro 30 godina. I najčudnije mi je bilo kad sam došao na prvu utakmicu, kad se desio to je bilo, kažem, tamo krajem 2017. godine, kad smo, ako tako mogu da kažem, smenjeni u paketu, bili Muta, Nikolić i ja,
i Nenad Čanak je preuzeo ekipu i ja sam došao, ne mogu sad tačno se setim s kim smo igrali ovde u Pioniru, ja sam došao došao na utakmicu, došao sam jer sam ja ranije uvek dolazio 2 sata pre početka utakmice, imao sam neki svoj ritual i tamo šta sam radio pre utakmice i ja sam sad tako krenuo od kuće isto toliko ranije kao i kad sam došao u Pionir, ja sam krenuo u slačionicu da ostavim jaknu i onda kad sam došao u slačionice setim se da u stvari nemam ja tu više šta da tražim, ali ipak ušao sam u slačionicu, ostavio jaknu, poželeo sreću Čanku i tamo ovim ljudima koji su bili s njim i izašao napolje. I kažem, stvarno taj početak je bio, ne mogu da sad kažem da bilo mi je teško, trebalo mi je neko vreme da se naviknem, jeste, ali kažem, posle par utakmica već je to, čovjek se navikne na sve, tako da a ja nisam baš imao sad nekog još nekog posebnog razloga da budem ljut ili šta ja znam. Kad sam malo bolje razmislio, video sam u stvari kao što sam rekao onaj dan na promociji, bio si ti, čuo si da i stvarno tako mislim da se nije to desilo, da sam ostao, ja sam prigovarao mom prijatelju Milanu Iskrinu što je to urađeno sa mnom tako, pa onda posle kad setim da sam tako i ja radio i saopštavao drugim ljudima, onda sam shvatio u stvari da su i oni ostali to što su radili, faktički uradili u mom interesu da bi me sačuvali, jer je tad bila jedna grupa navijača, ako mogu da kažem, ceo taj moj problem je ispao zbog Duleta koji je godinu dana pre toga napustio klub i mnogi su ljudi, da kažem, u njegovom okruženju taj njegov odlazak vezivali za mene, tako da to sam malo, ja čini mi se, i u knjizi oko toga pisao i kažem, čovjek mora da radi i lepe i ružne stvari, ono što ja mislim, to je da mislim da sve što sam uradio, uradio sam u interesu kluba, je sad dalje to bilo dobro ili ne, to će neko drugi da presudi, tako mogu da kažem. Spominješ sad davanje otkaza, ti si dobio otkaz, a isto kaže da si i ti bio taj koji je davao drugima ljudima otkaze, tu što u klubu, od igrača, trenera, kako god. Zanima me taj moment kad ti dolaziš da mu saopštiš da on više neće biti tu. Kako se ti u tom momentu osjećaš? Pa ne osjećam se dobro, moram da priznam. Jer ja sam uglavnom sa svim svi ljudi koji su, kako da kažem, oni su bili moji saradnici, sa svima sam bio ne u dobrim, malte ne, mislim da sam dosta pisao o situaciji sa Vladom Jovanovićem, sad uzimam njega za primjer, da ne imenujem sad, tu još bilo je faktički od neke 94. godine, ovo što sam rekao malo pre, sve te, ako tako mogu da kažem, to su neprijatne situacije, sam ja bio taj koji je saopštavao i nisam se osjećao prijatno kad pozovem čoveka s kojim sam dan pre toga, kako da kažem, pravili neke planove za šta ćemo da radimo, a onda sutra dan dođeš i kažeš moje više nisi ovde. Znači nije to prijatno. Neki su to imali razumevanja za to i da kažem i dan danas smo u dobrim odnosima i pričamo i družimo se, a sa nekima i dan danas nemam komunikaciju. Šta da se radi, to je cena faktički
ovog posla, ako tako mogu da kažem. Apsolutno se slažem. Dočekao si titulu Partizana regionalne lige posle 8 godina, ako se ne vrlo, tako 7-8 godina, kako je bilo? Da, od 2000 i sad ću da ti kažem, znači zadnju smo osvojili baš kod Vlade Jovanovića, čini mi se to je bila 2000 i... Pardon, kod Duleta u Banja Luci je bila, ja mislim zadnje je bila u Banja Luci. 13. ili 14. To je bila 2013. Dule je došao 2012. i u Banja Luci je bio Final Four i ovaj 2012. smo, 13. i tu smo pobedili Zvezdu u finalu, a mislim da je 2014. bilo u Beogradu Cibona, onaj nesretni Final Four ovde kad smo i mi Zvezda izgubili od Hrvata. Tako da, boga mi, koliko je to bilo? 9 godina, ja mislim. Ne, boga mi, skoro 10 godina. Evo, vidiš, sad sam ovaj, sad smo, da, malo, ovde smo malo zablokirao. Zatirto, ali tu je mislim negdje, da. Mislim, dug period svakako jeste, što nije... Mislim, ali mislim da nismo bili u ABA ligi posle te Duletove titule u Banja Luci. Mislim da nismo bili da nismo osvajali titulu do sad ove godine. Mislim, ti kao čovjek koji si, aj kažemo, naviko da je tu svake godine neki trofej, pa toliki prekid, i evo, dočekao si sad, kako je tvoje emocije posle finale? Pa, nema, mislim, kad se osvoji svaka titula, čovjek koji je tu, mislim, da li u prvim redovima ili tu, uz klub i oko kluba je sretan i zadovoljan. Ova je godina bila posebno emotivna, ako tako mogu da kažem, zbog toga što je Željko se vratio i što je došao u Partizan i što je faktički posle godinu dana uspeo da nam vrati, ako tako mogu da kažem, tu titulu. Da je bilo malo i sreće, bio bi i taj Final Four faktički, ali što se kaže, ja sam lično i prezadovoljan što je ova godina završena, kažem, sa tom ABA titulom, a nadam se da će za vreme koje Željko bude proveo u Partizanu da će doći i taj Final Four. Da će biti nešto više od toga, to sad ne bih mogu da kažem. Ajde, ostavit ću to pitanje za Final Four posle. Zanima me iz tvog ugla, da li misliš da će u skorijoj budućnosti derbi moći da se odigra bez tenzija, bez nekih ovih gluposti koje se dešavaju u poslednje vreme? Ne znam, ne znam. I to sam pitanje dotakao u knjizi, jer sam na moju sreću bio učesnik velikog broja derbija. Kad se setim hale sportova, da je jedna strana hale bila crno-bela, druga bila crveno-bela. Čak smo posle u Pionir se preselili jedni i drugi i tu smo isto delili, mislim, kad kažem delili, mislim na navijače da su delili halu na dva dela i mislim da pravog derbija faktički i da će ta lepota, ako mogu da kažem, da se oseti lepota navijanja, lepota košarke, lepota tek moći da se doživi u punom smislu kad tribine budu ispunjene jednim i drugim navijačima. E sad, da će to da se desi ili i kad će da se desi, ja stvarno ne mogu da tvrdim. Jer mislim da i podele u društvu su mnogo velike, a opet sad ta politička strana, ako tako mogu kažem, nije moj teren i ne bih teo da se upuštam sad u tu priču, ali mislim da
kad se stanje u društvu bude malo sredilo i kad bude postalo, da kažem, koliko toliko ok, da će verovatno onda se steći neki uslovi da i ovaj, da i tribine budu mislim, igramo sada jedni i drugi u areni, mislim da je arena idealna da se tako nešto ovaj, ima prostora. Jeste, da se tako nešto ovaj, napravi i desi. Nadam se, da kažem, eto ono što, jedino što mogu stvari da kažem, da, to je da se nadam da će se to desiti vrlo brzo. Također, ja sam za to i voleo bih da se to desi što je pre moguće. Ono što me zanima sad, toliko godina si proveo u klubu, bio si član uprave, prvi čovjek, kako god nazvali to, da li imaš neku ideju, model kako bi ti odnosi mogli da se malo poboljšaju za dobrobit košarke? Pa, mislim, rekao sam malo pre, ovaj, kad sam odgovarao na ono prethodno pitanje, da mislim da tu ne može da se to pitanje, ovaj, da se uđe u detaljan odgovor, a da se ne ulazi na polje politike. Tako da stvarno kažem... Mislim, žalostno je što sve zavisi od politike. Žalostno, ali to je tako. I jedni i drugi smo, ovaj, kako da kažem, ušli ovaj, u to i kažem, stvarno ne bih ovaj, ne bih hteo da upadam u zamku i da se ovaj sada da pričam sada o tome. Jedino kažem što mogu da se nadam, to je da će da se ti odnosi s vremenom nivelišu i da će biti bolji nego što jesu. Tu je jedan uslov sad u ovom trenutku ispunjen, a to je da i mi Zvezda igramo Euroligu. Tako da misliš li da bi A licenca smilila? Mislim da bi, da bi sigurno dala doprinos da se što pre reši ovo što si ti sad mene pitao, jer ovaj, mislim da bi ta tenzija na sportskom ovaj, na tom terenu da bi bila manja nego što je sada. Imali smo mislim, sada opet ne bih želao da pričam, sad će neko da kaže on je Partizanovac, pa ovaj, mi smo igrali sada, da ne pominjem onaj prethodni play-off od tamo 2022. godine, ali, na primjer, imamo ovaj play-off koji je bio sad, završio se letos, odnosno proletos, ako tako mogu da kažem, i ovaj, ono što je mene posebno radovalo, neću sada da pričam o to je što je na sve tri utakmice na kojima je Partizan bio domaćin, da je bilo preko 20.000 ljudi u areni, da ne želim da i ne sporim da je bilo što se tiče publike naše vređanja nekih članova Crvene zvezde, ali to će verovatno biti i u budući i na jednoj i na drugoj strani, ali ono što je mene posebno radovalo, to je što je publika bila takva da nije, mislim da čak nije bacila ni jedan upaljač, nije uleteo u teren. Da u areni mi imamo četiri reda na terenu. Znači imamo oni počasni redovi, ako mogu da kažem, gde nema ograde, nema ništa. Da, uz teren. Gde su igrači i funkcioneri i treneri Crvene zvezde ovaj, prolazili i pred početak utakmice, jer tamo sudije stoje na toj strani gde su normalno prolazili tuda, pozdravljali sudijama, izlazili u poluvremenu na posle utakmice kad smo pobedili, kad je gro navijača već ušao u teren, da nikom se ništa nije desilo u smislu da niko nije, mislim,
i to je mene ono što mene kao funkcionera da kažem Partizana raduje i to mi daje neku nadu da će se nešto u budućnosti popraviti. E sada opet sad kažem ne bih želeo sada pominjem šta je bilo jasno, u Pioniru da. I tako dalje i tako dalje sada da ne ulazimo. Ja bih se dovezao samo ovo što si ti rekao dobru sliku šalju igrači. Da, koji da, između sebe da, jest, nemaju, igrači su, tu mnogo ima i kumstva i prijateljstva velikog i oni su ti isto koji doprinose tome da jeste, se nadamo mislim, da će u nekoj budućnosti. Mislim da su igrači sad sam pričao o ovoj godini, mislim da su igrači koliko se sećam i prošle godine bili korektni, ako tako mogu da kažem. I da, mislim, bilo je i ja mislim Nedović, Anđušić preko ih socijalnih mreža, što su podržavali da, jedne druge, da. Tako da je to jedan dobar način kako polako, postepeno može, ja mislim, da se pa to ja vrati. Pa ja rekao u... sam malo pre da eto, to mi je neka nada da će se nešto lepo desiti da. Na tom planu u budućnosti. Nadamo se, ostajemo, što bi se rekla, da navijamo, treba navijati svako za svoj klub, podržavati svoje igrače, ne treba vređati ni protivnika, ni svoje igrače, pošto ovde kod nas čim je malo loš rezultat, onda opleteš i po svojima, tako da treba imati razumevanja. Ova sezona je krenula, ni Zvezdi, ni Partizanu baš nije krenulo idealno. Kako ti vidiš početak ove nove sezone? Pa da ti kažem, mi smo promenili, ne bih želeo da sad pričam o Crvenoj zvezdi, mislim da nisam ja kompetentan i da sad se bavim analizom. Držat ćemo se vaše strane, da, što bi se rekao. Što se tiče Partizana, pa ja mislim da je više manje, mi imamo jedan kiks po meni, to je kiks protiv Mege u ABA ligi i po nekoj mojoj računici, znači sad pričamo o ABA ligi, da bi klub zadržao šansu da bude broj 1 do play-offa, obično je jedan kiks, ne bi trebalo da se ima više od jednog kiksa. Mi smo, znači, taj jedan kiks, već po mom mišljenju, ispunili, ne bi smeli da kiksnemo u buduće, kad kažem, ne smatram da je, na primjer, poraz od Crvene zvezde na njenom terenu kiks. Kao što možda mi smo imali prošle godine, koliko se sećam, imali smo CDVitu u Ljubljani i imali smo Zvezdu. Ja ne znam da smo imali još jedan, mislim da nismo imali, imali smo dva poraza, čini mi se. Znači, mi sada ove godine, po meni, ne bi smeli da imamo pravo možda samo da izgubimo još od Zvezde na njenom terenu. Imamo dobru situaciju što smo ih dobili, da kažem, relativno ovde sa nekom pristojnom razlikom, tako da može i to da, međutim, opet da bi bili broj jedan, možda bi trebala i Crvena zvezda da ima jedan kiks, ali kažem, sada mislim da ne širim mnogo sada priču. Kažem, mislim da smo imali ovaj jedan kiks u ABA ligi. Što se tiče Euroligi, mislim da nismo imali, po meni, ni jedan kiks. Ne, možda se smatra da je utakmica u Atini protiv Olimpijakosa, da je to kiks, kao što mislim da nije ni kiks ovaj poraz u Baskonji. Druga je stvar što smo mi trebali da dobijemo, po meni, i jednu i drugu utakmicu, ali desilo se to što se desilo, mi imamo taj problem da imamo određeni broj povređenih igrača, pre svega mislim na najboljeg igrača Pantera, tu je i Ponitka koji još nije odigrao faktički ni jednu utakmicu, a treća stvar je ta što je poznato da
barem u Partizanu, ovo je treća godina, da Željko, ako tako mogu da kažem, tim koji on trenira, da tek tamo od nove godine počinje da igra najvišem nivou, ako tako mogu da kažem. Tako da, da mislim da za sada je ovo sve u granicama, ako tako mogu da kažem. Znači da nije po meni loša situacija. Malo je problem što sad opet imamo taj raspored koji je nezgodan. Imamo sada, izgubili smo još jednu utakmicu, nisam rekao, protiv Barcelone ovde, ali to nikako ne može da bude kiks. I sad imamo utakmicu sa Fenerbahčevom ovde u četvrtak, gde možda se desi da i tu utakmicu izgubimo. Po meni tek tamo od onog sledećeg duplo kola, one sledeće nedelje, ulazimo u neku situaciju gde bi već onda, ako mislimo da idemo na taj play-off, da bi onda morali da počnemo da dobijamo te utakmice, jer po meni mislim da igramo sa ekipama koje po kvalitetu su, da kažem, na papiru slabije od nas, to mislim na Albu i na Bayerna. Spomenuo si sad ovo što me zanima, to mi je onako veoma zanimljivo pitanje. Poraz od Megi. Ti kažeš da je kiks, složit ću se i ja, po kvalitetu Partizan je daleko iznad Mege, ali ono što se meni sviđa je da bi i te, da kažemo, malo slabije ekipe od Partizana i Zvezde za dobrobit košarke lige trebali da su u mogućnosti da ih pobede. Da bi bilo zanimljivo. Meni je ipak onaj model španske lige gde Barca ode na gostovanje u Menorku ili na Kanare, nije sigurno da će pobediti. I to daje neku draž te lige. Ovako kad znamo da će Zvezda i Partizan do kraja sve pobediti, nekako nije mi to. Ovako, ja bih voleo da ima više tih utakmica da Partizan i Zvezda gube od tih nekih loših ekipa. Ja sam rekao malo pre da je pitanje prvaka se rešava ne između prvaka do play-offa, mislim, se rešava ne između Zvezde i Partizana direktno, nego između Zvezde i Partizana u sudarima sa ovim drugim klubovima. Sjetite se prošle godine da je Zvezda imala faktički nacrtanu poziciju broj 1, ali se desila Cibona Zvezdi. Tako je, i to Zadar, isto, ja mislim, da, i Zadar je bio. Jeste, ali Zvezdi se desila Cibona u istom kolu kad smo mi dan ranije trebali da izgubimo u Splitu. Ne znam da sećaš toga se, i onda je Naneli iz onog auta dao onu ludačku trojku, mi smo dobili i sutra dan se desilo to što se desilo, da je Zvezda izgubila Cibone koja je bila među slabijim timovima u ligi. Tako da ti uslovno govoreći slabiji timovi će da odrede po meni prvaka do play-offa. Ja kažem, mi smo imali, ako sećaš, pre dve godine isto relativno dobru situaciju u ligi i desilo se opet Mega u Pioniru, da je Mega igrala bez četiri igrača iz postave koji su imali koronu. Ne znam da se sećaš te situacije. Ne sećam se. Sećam se ja vrlo dobro. I izgubili smo u Pioniru i sa tim porazom mi smo faktički dali Zvezdi poziciju broj 1. Jer opet u našim uslovima ovdje nije beznačajno ko je prvak do play-off. Mislim da domaći teren je velika prednost. U našim uslovima. Ovo što spomenu Španiju. Ne možemo mi sad da se pomeni barem. Ne može da se poredimo naša liga, ova ABA liga, sa Španskom. Španska liga je najjača liga u Evropi. I nije slučajno tamo što se dešava da Barcelona i Real gube. Još kad ideš na ona Kanarska ostrva ili ne znam ja šta,
gde se putuje po ne znam ja koliko sati, a igraš u petak Euroligu, a igraš u nedelju u pola jedan, oni tako imaju je. Onaj termin. I u Španiji se nije, se ne dešavaju odlaganja kola kao što se dešava kod nas. Jer kod nas se ovde završene prošle godine, odnosno, da, prošle godine, mislim na sezonu, završila se liga, a i mi Zvezda smo igrali neke utakmice po završetku regularnog dela. Čak i Gokeja, mislim, imala neku odloženu s Mornarom. Nije, i Gokeja nije toliko bila bitna, ali je bilo bitno gde je Crvena Zvezda utakmicu sa Olimpijom, odnosno Sedevitom, iz drugog kola domaćeg regularnog prvenstva, iz drugog kola koju je trebala da igra u Pioniru, čini mi se, ili u Ljubljani, ne znam, igrala je, na primjer, kad se već prvenstvo bilo završilo, kad se doduše u ovim uslovima, pošto je već bilo rešeno ko će biti broj jedan, ta utakmica nije imala značaj, ali je mogla da ima značaja da apsolutno. Zvezda nije kiksnula u Zagrebu, na primjer, protiv Cibona. I tako dalje, i tako dalje. Se imati da, nekih detalja koje malo treba posložiti da to izgleda ozbiljnije? Prvo, da, ipak mislim da termini, oni koji se naprave, mora se poštuju da bi liga bila ozbiljna, ako tako mogu da kažem. Ne može se desiti da, mislim i na nas, i mi smo odložili jednu, čini mi se, utakmicu, da li smo budućnost u Podgorici prošle godine, nismo je mi do duše odložili, da li su trebali da budu izbori u Crnoj Gori taj dan, pa je utakmica odložena za kasnije. Ali kažem, ako pričamo o Španiji, onda mora se ugledamo na špansku ligu i na način kako ta liga funkcioniše, kako se ta liga igra i tako dalje i tako dalje. Ne znam, ja ne znam da li jedna utakmica u Španiji bila odložena zbog, ne znam, ti možda sećaš, ja se ne sećam. Ne sećam se ni ja, ali kažem opet, ja, ima tih nekih stvari koje treba uzeti od drugih, primeniti ovde, jer očigledno da funkcioniše, da ima smisla, da bi liga bila ozbiljna i da bi dobila na nekom. Ne bih želeo da pričamo, da ne pričamo sada o KLS-u, mislim, što je to tek poseban cirkus, ako tako mogu da kažem, i da slušam sada ovde raznorazne koji kaže treba da se vratimo i da igramo KLS. Mislim, KLS je izgubio na značaju. Nikakvog značaja nema, i kad pogledaš i ko, mislim, kako se ta liga vodi i tako da ne ulazimo sada u... Da, nećemo tamo. Imam jedno ovde pitanje za tebe, da vidim ti kao Partizanovac, a ja kao Zvezdaš, da li bi ti voleo ove sezone da vidiš i Partizan i Zvezdu na Final Four? Što da ne? To bi bila velika stvar, mislim, za Partizan i za Crvenu Zvezdu i za naš grad i za našu zemlju, kako god, to bi bilo fenomenalno kad bi moglo da se desi. I što se mene tiče, navijam i sve snage da se to desi. I ako možemo, odigramo i mi Zvezda i finale. To je bilo i da. To bi bilo baš i ne možemo da budemo mi Zvezda prvaci, ali nek bude Partizan prvaka, Zvezda nek to bude. To bi bilo onako idealan. Kako ne, to bi bila velika stvar. Režija. Kažem za početak, navijam i sve snage da mi i Zvezda dobijemo A licencu. E da, to je onako jedna veoma bitna stavka gde bi se, da. Ja sam slažem se s tobom da bi to donekle spustilo tenzije među ekipama. Mislim da bi ekipama. To bio dobar preduslov za onda nastavak ove priče koju smo mi malo načeli danas ovde. Apsolutno. S obzirom, ja gledam ovako sad na sredstva koje su uložili Partizan i Zvezda ove godine, svi mi priželjkujemo te neke, od ja lično kako doživljam, uspeh klubske košarke ovde kod nas, od 92. od vaše mi nemamo nikakvih osvojenih trofeja. Nemo. Ispravim ako grešim. Nemo. Mi ako pričamo o klubskim uspesima. Da, imali smo
Pa uglavnom klubski uspesi, opet sada ne budem da me pogrešno ne shvate ovi drugi, ovaj, jedino ko je beležio nešto, imala je Zvezda u vreme Ducija, Simonovića, Kaponje i Moke, jedan, čini mi se, kup onaj sajanskih gradova, kako se zvao, nemam pojma. I ovaj, sve se ovo drugo svelo na Partizana, kup Koraća, ta 3-4 trofeja koje smo mi osvojili i na ovaj kup šampiona. I na ovaj, opet za mene je i velika stvar i veliki uspeh kad ode, ako kad se ode i na Final Four, to je isto... Da, ali kažemo da je neko ali, osvojio nešto... Ali niko nije osvajao ništa, koliko ima, 30-40 godina, sem Partizana. Bilo je polufinala, bilo je finala, smo imali finale. Zvezda je igra neko finale, ja mislim, sa onim, da li Talija, onaj, kako se zva onaj kup, da li je to bio isto kup Radivoja Koraća ili tako nešto, ne znam kako se zva. Nešto je, ne, da, ne, ne mogu se setim ja toga, ovo što ja pamtim ovamo, FNP, mi smo dogurali, ja mislim, do polufinala, dva puta. A nema, puta. Samo je Partizan osvajao, to što da, je osvajao. Koliko god se mi ponosili reprezentacijom, klubski smo mi daleko od tog nekog nivoa uspeha, a ja gledam, mnogo ulažemo, a na tom nekom nivou nemamo tih. Pa dobro, da kažem, ovaj, mi smo ulagali, koliko smo ulagali, mi smo počeli, da kažem, da ulažemo ozbiljnija sredstva ovaj, zadnjih godina, kad kažem mi, mislim, ja pre svega mislim na Partizan i to je ovaj, mislim, može tu da priča ko šta hoće, ali to je ovaj, zahvaljujući, kažem kad je Partizan u pitanju, zahvaljujući ovaj, pre svega Ostoji Mijailoviću i ljudima koje je on okupio u upravni odbor oko sebe i veliku stvar u celoj toj priči je ovaj, doneo i povratak Željka Obradovića u klub. Eto, to su, da kažem, te dve stvari koje su ovaj, dovele do toga da Partizan danas ima, ako mogu da kažem, jedan ozbiljan budžet. Mislim, taj budžet ima, koliko se priča i veći, ima i Crvena Zvezda, tako da, eto, što se tiče znači, budžeta, mi smo ovaj, otprilike jedni i drugi tu smo možda u tih 10, znači igraćemo play-in sigurno. Ovaj, s obzirom, ja kažem, s obzirom na budžete, ja bih voleo da pa, se to stigaš ja mislim u finale, da, pa nekoda. Da, nismo ovaj, u vrhu, ali nismo ni na začelju, što je velika stvar. Bitno je, opet ponavljamo, ako može ta licenca više se obezbedi, jer 20 godina pričamo o njoj, nema je ni na vidiku. Pa dobro, ja mislim da se neke stvari odvijaju u dobrom smeru. Smeru, ja mislim sad. Opet Ajde, kažem. Opet, vreme će pokazati da, kako jesu. Će biti. Kod mene ima ovdje jedna rubrikica kad se vraćamo u detinjstvo. Pa bi ja volio da čujem kako je izgledalo tvoje odrastanje. Šta, moje odrastanje? Tako je. Pa ja mislim da ne samo moje, nego cijela ova moja generacija, da smo mi imali jedno sretno detinjstvo, ako tako mogu da kažem. Ja gledam po sada i gledam malo, pošto ovaj, dosta sam napolje, ako tako mogu da kažem, dosta šetam i, ovaj, i gledam ovu današnju decu i onda se tako neki put setim ovaj, nekog mog detinjstva koje je stvarno, mislim, bilo fenomenalno. Ja sam po ceo dan provodio napolju, čak i u školu kad sam išao. Išao sam u stvari, ne da nisam išao, ali samo i u školi malo pa smo išli tamo u dvorište. I uglavnom sam, ovaj, detinjstvo mi je prošlo u igranju. Znači, igrao sam fudbal ovaj, i trenirao sam fudbal pre košarke. Sećam se, dok nisam malo porastao, kad kažem malo porastao, mislim dok nisam krenuo da treniram fudbal, da smo tamo u ulici kod mene u Kraljevu, da smo leti imali neke motke i imali smo konzervu od sardine i onda smo tu kao sa tom konzervom, kao igrali smo kao neki onaj hokej, pošto ovaj, je kao nije bilo snega, nego smo trčali i dodavali sa onim motkama onu konzervu i
tako izigravali kao neke hokejaša, ako tako mogu da kažem. Onda sam dosta dobro, evo sad mi pada na pamet, vozio sam rolšve i imali smo čak i takmičenja, trkali smo se i bio sam tu među boljim vozačima, ako tako mogu kažem, rolšva u mojoj generaciji. I onda tamo negde sa 12-13 godina je krenula lopta, ova prava, ako tako mogu da kažem, i krenuo sam u osnovnoj školi sam bio zajedno u odeljenju sa Acom Trifunovićem, fudbalerom, ne znam sad da ga se ti sećaš ili ne, on je bio reprezentativac Jugoslavije i bio je jedan od boljih igrača Partizana u generaciji kad je Ante Mladenić bio trener. I onda sam krenuo sa njim da treniramo fudbal i svaki dan smo igrali fudbal. E onda je tamo sa 14 godina krenuo basket u osnovnoj školi. Kako je usledio taj prelazak? Pa ja sam igrao i jedno i drugo, ja sam bio onako talentovan za loptu, ako tako mogu da kažem. Jer u školi smo igrali basket, jer smo imali, jedina škola moja u to vreme u Kraljevu je imala salu. I onda smo imali tu povoljnost. Imao sam nekog nastavnika hemije, Kamidžora se zvao, i voleo je da igra košarku i onda, pošto je on gledao malo kako igra i kad je, on je u stvari napravio neku ekipu za basket, nas petoro i on šesti. I onda kad je god pauza bila, odmor veliki onaj ili kad se desi da se gubi neki čas, on nas odvede u salu i igramo basket. I ja sam stvarno to posto dobro igrao. Pogađao sam, imao sam meku ruku, što bi se reklo. Odnosno, ne bi se to reklo, ovi koji me posle su me gledali, izgubio sam taj bio osjećaj za... I u jednom trenutku on je rekao, ajde treniraš košarku, ja rekao, u slogi tamo iz Kraljeva, ja rekao, ma neću treniram košarku, ja treniram fudbal. Ma kakvi fudbal, treniraš košarku, ja neću. I on kaže, znaš šta, ako nećeš da treniraš košarku, daću ti keca iz hemije. Wow. I tako me on na taj način faktički uvatio i ja sam krenuo da treniram košarku i sećam se, osmi razred sam bio, imao je tada u Srbiji, mislim, to je još bila kao Jugoslavija, ali na nivou Srbije je bilo prvenstvo svih osnovnih škola srpski. Pa se to igralo prvo grad, pa pobednik grada ide na onaj srez, već kako se to zvalo, pa i onda na kraju je bilo finale, osam škola u to finale kad sam ja igrao, znači ta moja generacija kad je bila, to je bilo osnovna škola Marko Orešković na Novom Beogradu i trener te osnovne škole Marko Orešković je bio Bata Đorđević. I onda sam ja tu proglašen za najboljeg strelca i faktički sam ja tada zapao za oko, ako tako mogu da kažem, jer je tu bilo dosta ovih trenera koji su to gledali, da ih ne nazovem skauti, tad skauta nije bilo. I i tako je od te situacije sam faktički ja znao da ću biti košarkaš, sad na kom nivou, to je od tada je krenula ta moja, da kažem, košarkaška. Je bilo tad u tom periodu nekih onako, kad si krenuo, kad si shvatio da će to biti malo ozbiljnije, si imao neke uzore, nešto? Imao sam, meni je uzor bio, bez obzira, još bio mi je Duci Simonović. I ja sam išao, mi smo svi, tada ja sam ti rekao da smo igrali i basket i fudbal, samo što fudbal sam kao išao na trening na fudbalski stadion Sloge tamo, pored željezničke stanice, a basket smo igrali kad nismo u školi, onda smo išli na košarkaški teren Sloge iz Kraljeva, koja je po meni u ono vreme imala možda jedan od najlepših otvorenih košarkaški, jer tad nije bilo sala mnogo. Čak u Kraljevu nije bila regularna sala za igru, samo se igralo na polju. I taj Slogin teren je bio fenomenalan i tu smo svi klinci iz grada
dolazili, tu smo igrali basket i tu smo gledali onda i trening prvog tima i tu sam ja prvi put video i Ducija Simonovića i čulo se tad za njega da ima jedan super talentovan košarkaš i onda smo išli da gledamo i utak i tako je krenula cela ta priča i poznata je, mislim da sam to čak pomenuo i u knjizi, a možda i nisam, eto, kad god pričam nešto, ja se setim. Kad smo igrali, kad sam već ušao u juniorsku reprezentaciju Jugoslavije 72. godine, igrali smo u Zadru i dobili smo finale protiv Rusije, ne, protiv Italije, Rusije je bila finale, i ta moja generacija, tu je bio još Mirza Delibašić, Jerkov i Kića, i mi smo bili prva generacija, znači prva ekipa Jugoslavije koja je bila postala prvak Evrope u košarci. Znači, niko do te 72. godine nije bio prvak Evrope u bilo kojoj selekciji, znači niti seniorska, niti juniorska, niti kadetska. Seniorska reprezentacija imala srebrnu medalju, ali nije imala zlatnu. Znači, mi smo prva generacija u Jugoslaviji koja je bila prvak Evrope u košarci. I onda smo bili na večeri posle tog finala i dolazi na sred večere, dolazi recepcioner i pošto su nas tamo već znali, smo tu bili dva meseca, znali su nas svi ovako po imenima i kaže, dolazi mi recepcioner i kaže, Todoriću, imaš telegram. I ja sad telegram. Rekao da nije neko umro, onda nije bilo telefona, mobilnih i tako dalje. I ja otvaram telegram i dobijam čestitku i ja čuvam taj telegram i dan danas. Čestitam ti prvu zlatnu medalju za Jugoslaviju u potpisu Duci. Wow. Znaš, to je za mene bilo tada kao da mi je neko, a on je tada već bio igrač Crvene zvezde, on je prešao u Crvenu zvezdu. Tako da... Wow, da je to ovako jedan lep gest. Posle, na primjer, toga je 73. je Mirko Novosel, koji je bio trener te juniorske, je osvojio u Badaloni prvu zlatnu medalju za seniorsko. I tako je krenula osvajanje zlatnih medalja, je krenulo 73. ja mislim 5. Beograd, ovo je bila Badalona, Beograd, Liješ, 3 za redom smo osvojili. Novi Big Hybrid Flex, savršeno brije. I da, oštrice mogu da mu se zamene. Ono što me zanima, tvoj prelazak sa koliko već godina iz Kraljeva za Beograd. Ne znam kako je tad izgledalo Kraljevo-Beograd razlike, ali me zanima tvoj odlazak od kuće, verovatno u nešto nepoznato. Mislim, u knjizi znam kako je to sve se izdešavalo, nego lično me ovo zanima, taj moment prelaska u veći grad. Gledaj, da ti kažem, bilo je, meni je bila, da kažem, neka frka u smislu tog odlaska od kuće, 70. godina i Gorica, kad je bilo kadetsko prvenstvo, odnosno 71. kad je bilo kadetsko prvenstvo u Gorici u Italiji. I onda su nas zvali u Rijeku i tu smo išli jedno mjesec i pol dana pre početka tog prvenstva i ja sam krenuo od kuće, da kažem, u nepoznato. To su mi bili prvi put da sam išao sam na pripreme u Košutnjak na 2-3 dana, ali ovo je bilo prvi put. Bilo je pisalo ukoliko u telegramu tom koju smo dobili, ponesite za svaki slučaj stvari za mjesec i pol dana, ukoliko do kraja budete, jer nas je bilo 25, pa znaš, otpada 2, 3, pa i na kraju 12, i odatle tih 12 idu u Goricu
I ovaj i sa šta ću ja samo mesi po dana kako šta ovo onoj i tu sam faktički probio neki led u smislu ja sam otišao, izborio se, ušao u 12, ušao u prvu postavu šampionata, opet kadeti, ovaj isto smo postali prvaci Evrope. To je u stvari bila ta moja generacija je bila kako da kažem uzela je prve zlatne medalje te 71. pa 72. sledeće godine. I ovaj, već 72. godine kad se vratio iz Zadra, to je bilo pitanje samo gde ću da, da završim. Mene tražilo par klubova, ali ovaj, nije mi se išlo u, u Hrvatsku. Ne, tad ja nisam, nismo mi tad bili politički ono, nego mnogo mi je daleko to bilo od kuće da idem u Zagreb. Mene Cibona zvala, pošto je Mirko Novosel bio u Ciboni, a on mi je bio trener i u kadetskoj i u ovoj juniorskoj reprezentaciji. Zvao me je OKK Beograd, pokojni Rajče, ovaj, koji je, Rajačić, koji je bio pomoćni trener Mirku Novoselu, ali ne znam, nekako mi OKK Beograd nije mi nešto... Zvao me je Borac i Čačka, čak sam i išao ovaj, na neki razgovor s njima u Čačak, ali opet to mi je nekako bilo blizu, to mi je kao da sam, kao da sam tu, a znao sam da Kićanović ide iz Željezničara u, u, ovaj, ča, u Borac, prelazi i onda mi je nekako... Ovaj, nije mi je, nije, nisam teo da idem i ja tamo, jer oni su imali tamo neke njihove bekove ovaj, ovog, kako se preziva sad mi stade mozak, Skakavac smo ga zvali, dva brata rođena su igrala i nisam, nije, nije mi se uklapao ni, ni Čačak i ovaj, sve nekako sam čekao Zvezdu i Partizan, ako tako mogu da kažem. I ovaj Partizan je jurio tada ovog Mirzu Delibašića i to je već maltene bila gotova stvar i onda automatski ako Mirza dođe ja otpadam za Partizan i onda se pojavila Crvena zvezda i kad se pojavila Crvena zvezda ja sam potpisao neku, neki predugovor sa Zvezdom i ovaj i kad sam potpisao taj predugovor sa Zvezdom posle toga je mene uhvatila neka frka kad sam počeo da razmišljam, kad sam pot, tek posle tog potpisa u smislu kao a šta ću ja da radim u Crvenoj zvezdi, neću da idem u Crvenu zvezdu, a da sedim na klupi. A tad su na toj mojoj poziciji bili Moka Slavnić koji je tad bio faktički neprikosnoveni ovaj, play u celoj Jugoslaviji, bio je Duci Simonović koji je igrao i keca i dvojku i drugi play im je bio Rakočević koji je bio isto izvanredan, ovaj, izvanredan igrač. Ja sam tu sebe video kao neku treću opciju, eventualno možda i četvrtu čak i onda nije, nije to to, ali potpisao sam, čak sam dobio i neku kaparu za taj potpis i to sam isto... Imao vama, da. I onda seo autobus, otišao na ekskurziju. Ovaj, tad sam počeo se zabavljam sa ovaj, sadašnjom mojom ovaj, ženom i tamo sam ja potrošio tu kaparu, tamo izigravao sam Jacka tih 7 dana i, ovaj, i kad se vratio u Kraljevo, onda je bila prka šta ću sad ja da radim. Para i, nema, potrošeno sam. Dobro, za pare nije bilo, nije to bilo... Ovaj, nije tu bio problem oko para, nego je bilo problem kako ću, šta ću sada... Na, i ovaj, u tom trenutku se pojavio Partizan. Mi smo igrali neku kup utakmicu ovaj, sa Partizanom u Kraljevu. Tad se igralo ono prvo kolo tog kupa Jugoslavije. I uglavnom su uigrali prvoligaši sa drugoligašima, pošto je Sloga bila taj prvi krug, ako tako mogu da kažem. I igrali smo mi i Partizan. I ovaj... To je i Zeka pričao onaj dan, a ima i u knjizi dosta o tome. I ovaj, ja sam prostirao veš Kevi u dvorištu, pomagao je malo. I oni dolaze, Zeka i Đuka dolaze ovaj, kod mene tu u dvorište i kao
jel taj Todorić jel tu stanuje, rekao je jeste, tu je gore na prvom spratu. Ja odem gore s njima i kad su oni mene videli da sam ja taj mali koji prostire veš, kao iznenadili se kao koji će prostire veš mamino dete, kao ono da igra košarku. Odemo mi na utakmicu i ja im dao 35 poena, ja mislim, i da me jurio Zeka zadnja dva minuta da stane malo i dobiju oni nas to 2-3 razlike. I te godine je Partizan, i ja sam, mislim, normalno posle toga došao u Partizan, igrali smo finale tog Kupa Jugoslavije sa Zvezdom u hali sportova i dobila nas Crvena zvezda. Ali da završim priču oko ovoga, znači, kad se pojavio Partizan, ja sam u sebi, nisam imao nikakvu dilemu da idem u Partizan, jer sam procenio da je to sredina za mene, pravi se nov klub, Partizan je tada igrao, ušao je faktički iz druge lige koja se igrala leti, ušao je u prvu ligu, mlad tim, Ranko Žeravica, znači sve to bilo ono za mene, ono taman, idealno, jeste. I samo nisam znao kako će oni da reaguju kad im kažem da sam potpisao za Zvezdu. I uglavnom oni posle te utakmice koju smo igrali, oni su se vratili u Beograd i posle 4 dana uveče, negde u 11:30, meni neko zvoni na vrata, mama otvara vrata i dolaze, došao je Đorđe Čolović, Miško Bojović i još jedan čovjek, ne mogu sad setim kako se zvao. I oni su, uglavnom, da skratim priču, za 10 minuta oni su mene, hoćeš da, došli smo po tebe, jel hoćeš, hoću, ajde, krećemo. Jel odmah, ja sam uzeo jednu torbu, stavio par stvari, Ćale u čudu me gleda, Ćale inače ogroman zvezdaš, mislim, bio, i kad sam izlazio iz kuće, on kaže, nemoj više mi dolaziš u kuću, malte ne. I ja, zanimljivo da ti si iznao podatak da sa osim nisi razgovarao. Nisam pričao, sad ću ti kažem, nisam pričao negde tamo to je bio septembar, to je bio kraj, da, početak septembra, znači nisam pričao tamo negde do januara meseca. Igrali smo u Čačku sa borcem i onda sam i Čačka došao kući i tad smo se to veče pomirili. I uglavnom ja sam sve u kola, nisam razmišljao, i došao sam u Beograd, rekao sam im da sam potpisao za Zvezdu, oni su rekli, dobro, mi ćemo to da sredimo. Tad je Partizan imao, da kažem, pa dobro, i Zvezda i Partizan su uvek, Zvezda je bio glas da je bila, kako se kaže, klub UDBA ili već policija, Partizan vojska. Mada je u to vreme predsjednik Partizana je bio Slavko Zečević i Zekin Ćale, koji je bio ministar unutrašnjih poslova u onoj Jugoslaviji, ako tako mogu da kažem. Tako da oni su tu završili te papire, posle 7 dana bio sam kod Zeke zatvoren u tako je, bio si i Kindopon. Jeste, u stanu. Sve su radili da te... Jeste, i kad se to završilo, bilo je posle problem ovih igrača, su svi znali da sam zvezdaš, kako sada da me prebaci da počnem da navijam za Partizan, međutim nije to baš tako jednostavno bilo i to po meni nije moglo, ne može to da se gumicom. Pa da, to je trajalo jednu godinu dana i opet je tu bitnu ulogu odigrao Aca Trifunović, jer smo gledali derbi na Marakani, Partizan Zvezda i Partizan je dobio 2-0, a prvi gol je dao Aca Trifunović i kad je Aca Trifunović dao gol za Partizan, ja sam skočio, bravo, i onda su ovi rekli, evo ga naš je vratio. A pre toga je bilo šamaranje od igrača u Dragiše Mišović, kad smo bili na nekom specijalističkom pregledu, pa su me igrala se utakmica na Marakani, Zvezda igrala s nekima, ja malo, pošto je to odmah blizu bilo, da čujem navijače huk, onaj da su,
I pa su me ovaj, tu istamburali malo i tako je to sve. Ali to je ozbiljno dobar scouting u tom momentu da tebe ovaj, prevedu iz Zvezde u Partizan i da im ti donese sve ovo što si ih doneo u narednih 50 godina. Pa dobro, to sad oni. Ja ne znam, ja sam to i rekao, ta moja igračka karijera, mislim ne moja, nego moje generacije, ja sam imao dva najbolje igrača na svetu pored sebe, to su bili Kića i Praja. I mislim da imali smo i da sad ne imenujem sve, ali otprilike ovaj, imali smo mi ovaj, odličnu ekipu. Kažem, ne računajući, to su dva igrača koji su bili najbolje na svetu, ne računajući NBA. Znači, nije bilo boljih igrača na svetu od njih dvojice koji igraju u jednom timu, ali mi sa njima dvojicom nismo, osvojili smo samo jedan trofej i to kup Radivoja Koraća, ni jedno prvenstvo. Mislim, što hoću da kažem, da smo kao generacija malo trofeja smo uzeli. Po meni mi smo morali da uzme minimum jedno 6 titula državnog prvaka, mi smo uzeli samo 3. Od te 3, kažem, ni jedan nismo uzeli, jedan smo uzeli samo sa Prajom. Tako da, kao igrač, mislim da smo mogli više, ali što se tiče ovog drugog dela, što si ti rekao, mislim da je po meni mnogo beričetniji bio ovaj, po pitanju trofeja ovaj drugi. Ovaj, funkcionerski do duše i duže traje. Znaš, ovo je trajalo 11 godina, a ovo traje već koliko? 40 godina. Spominješ Kiću i Praju, je bi mogao sad da nam dočaraš, ok, rekao si sad, bili su najbolji u to vreme, kako je bilo igrati pored njih? Pa ja sam imao tu, da kažem, sreću, nego s jedne strane neko ko je tu igrao sa njima je, kako da kažem, bio predodređena sporednu ulogu, ne možda budeš u glavnoj ulozi. E sad ono što je mene možda i kvalifikovalo za ovo kasnije, ovaj period o kome smo ovaj, pričali malo, je taj što sam ja uspeo i kod njih dvoje da se nametnem u smislu da me, ako tako mogu da kažem, ovaj, ispoštuju, da me uvažavaju i da se osjećam sa njima ravnopravan u smislu drugi nisu ovaj uspeli da nađu, da pronađu takvu, da imaju takvu ulogu kao što sam imao. Ja sam bio jedini koji je i sa jednim i sa drugim bio u odličnim odnosima i koji, ja sam jedini bio koji je sa njima ravnopravno razgovarao, ako tako mogu da kažem. I pošto ovi ljudi iz uprave i tada nisu bili su podeljeni na Kićine i na Prajine. Malo, samo sam ja mogao. I onda kad je trebalo upam ovim Prajinim da nešto sa Kićom u smislu kao ajde Tošo idi do Kića, onda ovi drugi ajde Tošo idi do Praje. Tako da sam ja tu već u tom periodu i kako da kažem, ta neka diplomatija mi je bila onako možda čak i bolja strana nego ona na terenu, ako tako mogu da kažem. Sad mi, samo mi pojasni, jer bilo tu neke ljubomore između njih dvojice, ega? Pa, gledajte, kažem, jedan i drugi su bili, kažem, mnogo veliki igrači. Bili su, kako kažem, jaki, lično držali su. I tu je, u stvari, opet sad ne želim, izbjegavam da to pričam, jer je to čovjek koji je, Ranko, koji je, mislim, bio veliki trener, koji je bio, kako ja kažem, u to vreme pojam. On je faktički tu napravio grešku što je se priklonio jednom, mislim na Praju, jer je on doveo Praju i Praja je bio, da kažem, njegov produkt i on ga je doveo iz Mostara, napravio njega to što je,
A Kić je došao u Partizan kao najbolji strelac one jugoslovenske lige i tu je po meni Ranko napravio grešku što nije mogao ili znao ili hteo, to sad ne znam, da njih dvojicu, kako da kažem, malo zavrti, da malo, razumeš, na uštrb i rezultati su bili loši. Znači, on je čak ušao toliko u obračun sa Kićom da je teo da ga otera iz Partizana. Međutim, rečeno mu je onda, to mu je Siski rekao, ako nekog budemo terali, oteraćemo tebe, a ne Kiću. I tu je faktički Ranko, kako da kažem, završio i on je sledeće godine otišao, kad se završila ta sezona, otišao iz Partizana i onda je došao Reba i sa Rebom smo uzeli tu prvu titulu 76. godine. Tako da Pa sad, ti si, tvoja generacija uzela je prvo zlato, tako, ako se dobro razumeo na... Moja generacija uzela prvo zlato sa kadetskom, pa prvo zlato sa juniorskom. I prvu titulu. I prvu titulu u Partizanu 76. godine. Da. Fantastično. Čak da kažem i jedan glavni deo moje generacije uzeo i prvu titulu 73. na evropskom prvenstvu. Tu su bili Kića, Mirza i Jerko. Oni su bili članovi seniorske reprezentacije u Badaloni 73. godine. Tako da je faktički od te, uslovno mogu reći, kažem, moje generacije počelo zlatno doba jugoslovenske košarke. Da, da. Ovamo u knjizi, kažeš, Kića te pozvao u upravu Partizana, kako je krenula tvoja karijera na tim funkcijama. Sad me zanima, ako se ja dobro razumio, tvoj zadatak je bio lov na talente. Moj zadatak je bio divac. Znači, Partizan je... to je bila 75. godina. I Partizan je, u Kraljevu je tad bio, ne znam koliko se ti sećaš, kaže ti si mlad, bio je Milenko Babić i Vlade Divac. Ne znam da si čuo za Milenka Babića. Yes, on je isto bio centar. To su bila dva najperspektivnija centra u Jugoslaviji u ono vreme. Igrali su u jednom klubu Sloga iz Kraljeva. I sada Partizan je u startu pikirao na Milenka Babića. Znači nisu dirali Divca, a ja sam igrao, moja zadnja godina, da kažem, igračka je bila, ja sam počeo da radim u marketingu Partizana, a igrao sam u Slogi iz Kraljeva godinu dana, kad smo uveli Slogu u prvu ligu, prvi put je ušla. I tad sam ja igrao sa Divcem zajedno i bili smo cimeri, pošto sam ja bio najstariji, on, Kime Bogović bio trener, on bio klinac, imao 16, još nije imao 17 godina i ja kao stari tu da malo vodim računa, jer smo i kao klinac je bio nesnašan. I ja sam onda ovima mojima u Partizanu rekao, pošto sam ja radio na stadionu, ja svaki dan bio na stadionu, ja sam išao u Kraljevo samo da igram utakmice, a s Partizanom sam trenirao. I ja im kažem, ima igrač koji je bolji, koji je, to je Divac. I oni sad tu dok su oklevali, jer su već ušli sa ovim Babićem u pregovore, Divac je odigrao jednu utakmicu, ovdje počelo je prvenstvo te 85. godine, i on je odigrao za Slogu protiv Zvezde u Pinkiju i dao im je 25-6 poena i posle te utakmice, to je od Zvezde normalno, koja je već sutradan otišla u Kraljevo kod Divca, do... Nema kluba u Jugoslaviji koji ga nije jurio i koji nije donosio i pare i ovo i ono. I onda smo se posle toga i mi uključili i onda je, faktički moja uloga je bila kad mi je Kića i Siske, kad su me zvali da dođem iz marketinga Partizana da radim u košarkaškom klubu, rekli su mi, ali kad sam ja rekao, hvala Bogu, hoću, kaže, ali ima jedan uslov, mora da dovedemo Divca. A tvoj zadatak je da ti budeš tu taj
operativac, ako tako mogu da kažem. I ja sam ti faktički od tamo, znači kad je moglo da počne prvenstvo, to kad je Divac dao Zvezdi, to je bio neki početak oktobra do, na primjer, nekog tamo marta kad smo mi, Kiće i ja, kad smo dobili potpis od njega konačno, znači to je trajalo jedno 6-7 meseci, mi smo, ja svaki dan, bukvalno, maltene, ne svaki dan, ali u nedelji sam minimum dva puta išao u Kraljevo. Minimum dva puta, ako ne i tri puta. Znači, to je bilo svaki drugi, treći dan, sedi u kola, idi popriča, idi vidi kako, idi mu odnesi ovo ili donesi ovo. On je tad bio za ovom juniorskom reprezentacijom, Bor mi je ona i to, ta ekipa je bila. Pa oni onda su išli na neke prije, pa ga idi čekaj na aerodromu, pa ovo, pa ja odem na aerodrom, zakasnim na aerodrom, ono tamo Bane Prelević i ljudi iz Zvezde ga stavljaju u kola, ja kao... I tako dalje, i tako dalje. Međutim, mi smo imali prednost što smo imali ovaj, dva čoveka u Kraljevu koji su bili bitni ljudi, predsednik Sloge, to je Cile Tripković pokojni, i moj kum Đorđe Gudžulić koji je dan danas tamo, ovaj, koji je bio generalni sekretar, tako da smo imali sve informacije od njih dvojice, gde je, šta je, ko je bio od drugih klubova, koliko love nude i tako dalje, i tako dalje. Nama je bio glavni zadatak da ubedimo Divca, nama nije bio problem Sloga, jer tad nisi mogao da pređeš ovaj, bez ispisnice. Znači ti si mogao, ali ako ti klub ne daje ispisnicu, ne možeš da ga registruješ, nije kao sada, nije bilo ugovora, nije bilo... Da. Tako da smo mi ovaj, se lomili s Divcem do... Tamo negdje početka marta smo ga ovaj, savatali u jednom selu pored Kraljeva, moja tetka tu Komaluk, i tu ga je Kića ovaj, jedan na jedan uvatio i on nam je potpisao, ja sam šetao oko kuće, ovaj, bilo još zima, Boga mi dam da sam se smrzao dok sam šetao, takav je dogovor bio da ostanu njih dvoje sami i on ga je ovaj, i on je tada nama potpisao pred ugovor i tad smo otprilike mi bili na dobrom putu, ne sigurni, nego na dobrom putu da imamo velike šanse da ga dovedemo, ali nije. Jer, znaš kako je s Divcem je bila priča, mi pričamo, on ćuti, ona zgleda, aha, ovo, ono, nije pregovarao uopšte. I mi završimo razgovor i krenemo Kiće i ja za Beograd. I gledamo se u kolima, rekao, šta je ovaj, ništa ne, šta, ili ti znaš šta ovaj, rekao, nemam pojma. Tako da mi nismo imali, ovaj, takav je ti bio, a onda nas je, ovaj, kad je došao, onda nam je rekao, kaže, koji ste vi ovce bili, pa ja sam odlučio prvog dana još da ću da dođem u Partizan. Iz istog otprilike nekog razloga, kao i ja, kad sam prelazio, ne uz, jer Zvezda je, kako da kažem, Partizan je tad pravio jednu mladu, novu ekipu, bio je Đorđević koji je bio kolega s njim u reprezentaciji ovoj juniorskoj. Došao je Paspalj koji je tu isto bio, razumeš, tako da je on tu sebe i video. Već video, da. Da. Znaš, ali vi ste bili uporni 16. Ti sada znaš šta i kako i mi smo ga jurili, kažem ti, ali dobro, i tako je. Kad smo to završili, onda sam ja faktički tek posle toga zvanično počeo da radim u košarkaškom klubu. Mnoga velika imena Partizanov, kad gledamo košarkaški, mnogo je velikih imena koji su prošli za period koji si ti proveo tamo, si ubedio da pređe u Partizan. Mogu da izvojiš sad nekog najdražnjeg? Ja mislim, čak ja imam i... taj neki spisak u kancelariji od ranije ovaj, svesku stvari jednu gde sam kao nešto obeležio, ali koju uopšte nisam ni koristio. Evo sad me ti podsjeti ovaj, za ovu knjigu. Mislim da tamo ima negdje oko 25-6 igrača. Da kažem koje sam ja, ajde možda, ali više od pola njih direktno ovaj, da kažem sam ja. Ali za mene je bio najveći, da kažem, podvig u ono vreme, to je bio Dejan Tomašević. Jer ovaj, je on bio veći reprezentativac, to je bio igrač koji je u ono vreme, tamo 95. 96. godina, kad je to sad tačno bilo,
koji je donosio prevagu na jednu ili drugu stranu. I još je bio u Zvezdi i imao je i neki ugovor sa Zvezdom, tako da je sve to izgledalo kao onako, kako da kažem... Komplikovanije. Nekom nego malte ne, nemoguće. A bio je pri tome i ortodoksni zvezdaš. Jer se izjašnjavao i roditelji su mu, odnosno otac mu bio isto veliki zvezdaš, tako da e sad ovaj tu nam je, meni je tu vezano kod njega ovaj pomogao dosta i Novica Čičić koji je bio trener kod nas ovih mlađi juniora, jer ovaj ja sam se dogovorio s njim da malo ispipa, oslušne po gradu šta i kako, i on je došao do ovog Ljube Videčića koji je tad isto bio u Zvezdi, ovaj, i on je pričao sa njim i onda me je pitao za Ljubu Videčić šta mislim, ovaj, on bi hteo da napusti Zvezdu, ja sam rekao ok, recimo da ćemo ga dovedemo, mislim, ovaj, uopšte uklapao se u tu neku našu, jer sam ja doveo pre toga Lukovskog kao playmakera i trebao nam je još jedan playmaker, i onako njih dvoje su mi delovali kao onako da nisu ono isti tip igrača. I onda mi je Novica rekao kad je ovaj, razgovarao s Vidačićem da mu je ovaj pomenuo za Dejana, kao da Dejan razmišlja da ode iz Partizana. Da ode iz Zvezde. Ja sam rekao daj, nek ti da broj telefona, on mu je dao broj telefona i on mi je dao broj, ja sam ga pozvao i ovaj, dogovorio s njim da se nađemo tamo u jednom lokalu ovaj, u Ustaničkoj ulici. Ja sam seo s njim, obavio razgovor i ja sam video faktički da procenio da on hoće da ide iz Zvezde, jer nisam prosto mogao da verujem koliko je on bio onako ljut na sve tamo šta se dešavalo u Zvezdi, da mu nisu ispoštovali ništa, da ovo ono. I ja mu kažem, rekao, ili bi ti potpisao za Partizan ako ovaj, ti donesem danas, to je bilo pre podne, večeras, ako ti donesem novac, znači ne ono kaparu i ono, nego faktički, i on kaže bi. Ja onako odem, dođem u klub gore i Neša Nerović je tad bio poslovni direktor kluba i ja mu to kažem. Nismo se tad dogovarali o cifri, ja sam mu samo rekao, ako, znaš, i šta, i sad me on pita šta misliš oko cifre, ja mu kažem, sad tad su još bile marke, ja mu kažem šta ja mislim. I ovaj, i on kaže, ok, ajde, ja ću da nađem to, taj novac danas i ovaj, napravite ugovor i ovaj, idi završavaj ako misliš da to možete završiti. I ja ga pozovem telefonom i kažem mu toliko i toliko sati da se nađemo gde smo bili tu i tu. Rekao, ja donosim papire, a on kaže, jel donosiš novac? Rekao, donosim koliko? Rekao, neću, pričam preko telefona. I ja dođem, donesem u kesu, on kad je vidio onu kesu, nije mogao da veruje. Potpiše, kaže, ne, nije teo da potpiše, kaže, mogu samo da ovaj, Ćaletu, ovaj, roditeljima, kažem. Ja rekao, ne može, rekao, možda idemo zajedno. Ovaj. Rekao, sam se plašio ako ode, da, znaš, da će se predomisli, da neću. I uglavnom, to veče mi sve to završimo. I mislim, da kažem, bilo je tu, ja sam doveo direktno Koturovića, direktno, rekao sam, Lukovskog, Đokića, Radoševića, ne znam sada, mislim, Peru Božića, ne znam sad, ima ih, kažem, ne mogu sad svih da se setim, bilo je, ali mislim da je faktički u tom periodu dolazak Dejana Tomaševića bio krucijalan
potez ne za tu godinu, nego za faktički da je Partizan pokazao neku i snagu i pokazao, faktički poslao poruku i svim drugim igračima da mogu da dođu i da treba da dođu ako hoće da, razumeš, da ona se, kako ti kažem, definisao kao klub definitivno, jer smo mi bili, to su bile one vreme i sankcija posle ovog 92. godine kad smo bili, ušli smo u neko vreme da nije bilo baš, nije bilo ni vreme ni za investicije, ni za, i faktički sa njegovim dolaskom mi smo pokazali neku stvari snagu, da smo stvarno klub koji je spreman da, i faktički mi smo to i bili, i imali smo taj zastoj mali kad se posle koliko 3 godine pojavila Budućnost kao državni projekt, četiri godine, ja mislim, se pojavila kao državni projekt, kada faktički nismo mi mogli tu da se, i nismo ni hteli, mi smo tad planski se dogovorili i tu smo isto po meni napravili dobar potez, jer Budućnost je pravila faktički reprezentaciju Jugoslavije ili Srbije i Crne Gore, već kako smo se zvali, u Podgorici je bio ti je prvo od svih ovih crnogorskih igrača, pa Milo je otišao, pa Rakočević, pa otišao od nas, i mi smo se dogovorili da uzmemo, bolje da uzmemo obeštećenje za Tomaševića i pokojnog Harisa, nego da budemo tu sa njima dvojicom koji su onako nezadovoljni, jer nama ostatak ekipe već nije bio na tom nivou kao što je bio pre toga. Makar da uzmemo novac i da budemo drugi, treći, ili ovako ćemo biti drugi, treći, a makar ćemo ovako da imamo novac i da ga sačuvamo i da pravimo, čekamo neki trenutak kad ćemo, i to se onda desilo tamo od 2000, faktički prve godine mi smo ponovo se vratili na troni. Imaš neko ime koje nisi uspeo da dovedeš? Ima jedno ime, i to je jedan od retkih igrača u to vreme na koje smo, da kažem, mi pikirali Partizana, da nije došlo, to je bio Milenko Topić. I to mislim da sam i pominjao tu u knjizi. Tako je, ima, da. Tako da ne bi sada da ponavljam priču. Eto, ali bi si faktički, ja sam ga i na neki način dobio i potpisao mi je pred ugovor i dobio je to što smo se dogovorili kao tu kaparu, međutim faktički opet se tu politika malo umešala i tako. Jasno, da, pisao je ovamo, ko bude čitao, vidjet će čemu se radi. Možda sad ti meni, sve ste igrače doveo, trenere, te tvoje, kako bih rekao, pregovaračke sposobnosti, šta je to što ti njima ispričaš da oni pristanu? Ok, imali ste vi rezultate, sve, ali bilo i drugi, ako se razumeo, ekipa koji su davali čak i bolje uslove, ali su oni ipak opredelili se da dolaze u Partizan. Pa ne znam, ja mislim, ja, kako da kažem, ja sam bio, kako da kažem, otvoren uvek, nisam nikad. I uglavnom ono što sam pričao ljudima i da li njihovim roditeljima ili igračima, to se tako i dešavalo. Znači nisam, ne znam da sam nekoga prevario, ako tako mogu da kažem. Mislim, ne znam, mislim da svima, ja sam na primjer, evo njega nisam pomenuo, evo sad se seti dok kažem roditelji, kad pominjam Milutino, znači ja sam sa njegovim roditeljima, ja sam faktički pregovarao sa njegovim roditeljima, ne sa njim. I to je isto trajalo 5-6 meseci, ti razgovori, pregovori, sve sam im rekao, šta, kako, ko će da bude trener, ovo, ono, i tek kad su videli, pošto se i te godine menjao trener, tek i kad su videli da to što sam im rekao da je tako, onda su oni
faktički ovaj pristali da dođu ovde. Sada ne pričam, možda čak ima i ovde da piše kako ti kažem, po mom mišljenju, jedan iskren razgovor, ako ljudi vide da si, ako tako mogu da kažem, da nemaš neku, da nećeš da ih prevariš, da nemaš želju da, ako si otvoren, ako si srdačan, ako, ja sam, meni nije bilo teško, pominjao sam Divca, išao sam svaki drugi, treći dan u Kraljevo, išao sam kod ovih ljudi u Novi Sad, malte ne, opet Novi Sad je dosta i bliži, ima i autoput, u ono vreme nije bilo autoputa za Kraljevo i tako da, mislim, da ne pričam sve šta i kako, ali mislim da neka iskrenost i neka opet, ja sam rekao malo pre i kad sam pričao o Kići i Praji, da ima nešto diplomatskog u meni, nešto sa šta je to, ja ne mogu da procenim. Ali svakako je radilo je posao. Ali jes, tako da su ljudi imali, da kažem, poverenja u to što pričamo i to je to. Tvoj, aj kažemo, zlatni period boravku Prezanu je vezan za Duleta i trofeje sve koje ste postigli. Pa, to je najtrofejniji period, ako tako mogu da kažem. I to je faktički ovo što sam pomenuo malo pre, od 2001. godine kad je on došao do te 2000. Pominjali smo na početku 2014. Tako, nešto smo rekli, 2014. 2014. Da. Ja mislim, godine. I šta ja mogu sad da vam pričam o tome, to se sve zna, to je stvarno bio najuspešniji, najlepši period, ako mogu da kažem, u istoriji kluba, ne računam ovu titulu evropsku 92. koja je na vrhu svih dešavanja kad je Partizan u pitanju, ali ovaj period od tih koliko 10 i koliko je Dule bio posle još 3 godine, ja mislim 13 godina, i imali smo 2 godine u tom intervalu, u toj među pauzi kad je Dule otišao u CSKA, imali smo Vlado Jovanović. Znači tih otprilike od 2001. do 2014. godine su bile najtrofejnije godine u istoriji Partizana, tako da šta mogu drugo da vam kažem, sem da je stvarno bilo mnogo, mnogo, mnogo lepo, ako tako mogu da kažem, najblaže rečeno. Meni će uvijek ostati upamćeno komične scene na klupi tebe i Duleta za vreme utakmice. Pa dobro, mi smo se stvarno, što se kaže, mi smo se upoznali tamo još 80 i ne znam 5. 6. godine, ovaj period Divca i u krajnjem slučaju i on je bio trener koji je osvojio tu titulu sa Divcem koji je došao na pola sezone umjesto Laleta Lučića. Lale Lučić je počeo ovaj sezonu sa tom, po meni, možda i najboljom generacijom u istoriji Partizana, a Dule je ga nasledio tamo negde u januaru, u mesecu, ja mislim, i osvojio je tu prvu titulu i od tog perioda to naše poznanstvo, da kažem, i to i ta naša saradnja je krenula i to sa nekim manjim prekidima je trajala do te 2015. godine i mi smo se stvarno izvanredno znali. Na pogled smo znali ko šta treba da radi. E sad, tu je bilo i raznoraznih i anegdota i ovo ja, pošto je on bio poznat po ulasku na teren ako mu se ne sviđa neka odluka sudija, i sad znali smo tačno, odnosno ja sam pre svega znao kod kog sudije može
da uđe u teren, da mu ne da odmah tehničku, a ko će odmah da mu da tehničku. I sad, kad sam vidio, kad on hoće da uđe u teren, da ovaj, je sudija koji će odmah da mu da tehničku, ja mu obično kažem, ne ulazi, ne ulazi. E sad, desilo mi se jedan put ovaj, da sam onako u onoj brzini mahinalno mu rekao, uđi, uđi, a on je krenuo ko... I kad sam ja vidio da je on krenuo, da sam se ja ovaj, zeznuo što sam mu rekao, i ja onda ga uvatim za košulju i kažem, izađi, izađi, onda se on okrene prema meni i opsuje me i tako dalje. Ali kažem, ovaj, stvarno smo imali izuzetnu saradnju i znali smo se ono što se kaže. Mislim, tačno se znalo na pogled šta treba, ko treba, kako treba i tako dalje. Ovako, sa strane gledajući iz iskustva igrača koji su bili kod njega, rekli bi da je težak za saradnju. Kako je iz tog ugla to izgledalo? Ne, mislim, on je pre svega zahtevan. Ovaj, znači, traži od igrača. Ima strogoću neku, jer on je po meni prvo strog prema sebi. I znači onaj koji je strog i koji je sebe ovaj, da kažem, naviko da radi određene stvari, da je disciplinovan u smislu obaveza koje ima i onda normalno da traži od igrača da i oni ovaj, budu na tom nekom nivou, s tim što i on ovaj, u dubini duše je prema igračima ovaj, uvek imao ovaj, tu pravičnost, ako tako mogu da kažem. Nikog nije zakido za minute ili za ukazanu šansu ili tako dalje. E sad, uglavnom su igrači bili ti koji su, od kojih je zavisilo da će da iskoriste pruženu ovaj, šansu ili ne. Pre svega je zavisilo od njihovog ponašanja i od njihovog odnosa prema treningu, tako mogu da kažem. Jasno, jasno. Pošto znam da si veliki ljubitelj kladionice, ali tako? Jeste. Ja sam čuo neku priču, sad samo ti reci da sam dobro čuo ili nije istina, da je bilo ovaj momenata kad je namerno ovaj obarati tiket. Bilo je i tako, ali sam se ja vidio sam to, pa sam onda mu nisam govorio šta sam igrao, mada nisam igrao, ja sam ja to oko te kladionice, da kažem, možda i dobro što si pomenuo sad i tu temu da i to račistimo ili da čuju ljudi koji već ovo gledaju. Znači, meni je kladionica bila uvek hobi, ako tako mogu da kažem. Znači, nikad nisam igrao da bi, i nikad nisam ulagao, nikad nisam igrao tiket više od 1000 dinara, niti su moji dobici bili veći od 100-150 eura, tako da je meni kladionica pre svega navikao sam da imam, da me taj adrenalin, ako tako mogu da kažem, i kako godine prolaze, raznorazna zanimanja ili hobije koje sam imao, sam kako da kažem, napuštao, i ali mi je uvek trebalo nešto da me onako malo i sad, na primjer, zadnje vreme više volim da pratim rezultate nego da idem, na primjer, u kafanu, da sedim, da pijem ili jedem. Tako da, kažem ti, kladionica mi je, nikad nisam krio da to radim i nikad u početku sam, kad sam krenuo da igram, sam igrao na nekim tiketima, ali sigurno, na primjer, zadnjih, koliko ima, 15 godina, ne stavljam Partizan na tiket. Odnosno, u 99. to znaju ovi moji drugari s kojima imam neku ekipu, s kojima zajedno igramo, da 99% mojih tiketa je fudbal samo.
Tako da... Kažem, čuo sam to još što je bilo ono početkom 2000-ih, ako moram da ti pitam da iskoristim priliku. Je bi mogao da izdvojiš sad neku najdražu titulu od ovih za tvojih? Pa dobro, najdraža titula je ova 92. sigurno, što je najvrednija titula ovaj Partizanova generalno. Ako bih pričao o nekoj igračkoj, onda je to sigurno ona 76. koja je prva titula, eto 76. je ta prva titula i ko bi, nisam mogao ni u snu da pomislim da evo ćemo doći na prag 50. faktički, 49. Ima, tako da se nadam da će mi možda, bez obzira što nisam sada u prvom tom ešalonu, ako tako mogu da kažem, ali sam tu i dalje pored i možda će mi tu celu priču zaokružiti, ja se nadam ove godine ova 50. ako tako mogu da kažem. Bože zdravlje, što bi se rekla, jel? Spominjali smo, veliki broj talenata, vrhunskih igrača je prošlo kroz Partizan. Imaš nekog da izdvojiš da je bio ozbiljno dobar talenat, a da na žalost nije napravio vrhunsku karijeru? Zna, sad mi odmah, kad si, ne treba mi mnogo vremena, ali na primer, jedan posebno, to je u stvari dva igrača. Jedan je Čubrilo, Aleksandar Čubrilo. Njega sam doveo iz Pule, tamo nekih otprilike tamo 90. godine, posle ove 92. Imao je strahovit potencijal, ali nešto mu je falilo da bude vrhunski, da bude, imao je sve predispozicije, imao je 2.7, imao je brzinu, imao je skok, imao je i tehniku, imao je, mislim, kad pogledaš ovako, sve je imao, ali mu je uvek nešto falilo da bude onaj vrhunski. I drugi igrač koji je napravio lepu karijeru, ali isto mislim da je mogao mnogo više. Nažalost, on nije među živima, to je tragično nastradali Haris Brkić. Mislim da je isto bio veliki potencijal, veliki talenat. Kažem, imao je dobru karijeru, ali mislim da je ono što je on imao, da je sa tim mogao mnogo, mnogo više, možda bi u stvari i napravio još više da se nije desila ta tragedija. Da, nažalost, to se desilo u nekim, aj kažemo, možda u najboljim godinama njegovim, gde je on trebao da napravi. Jeste, taj on korak, se vratio u Partizan iz Podgorice i, što se kaže, imali smo velike planove i mi i on, ali eto, na kažem, desilo se to što se desilo, nažalost. Nažalost. Imam ovde dva pitanja još za tebe. Kako bi mogao, jel bi mogao sebe da opišeš u neke dve riječi za ovih 50 godina u Partizanu? Pa ne znam sad, eto to mislim, niko mi nije postavio nikad takvo pitanje, ali otprilike miran, tih, staložen, strpljiv, otprilike to su onako na prvu loptu, što bi rekli, ono što mi pada na pamet. Svi me pitaju kako sad, naročito kad nisam na klupi, kako tako mirno gledam utakmicu, u stvari mirno izgleda da gledam, a u sebi, što se kaže, gori. Sve gori i bukti, tako da
da ovaj otprilike to je to, ne znam sa šta bi... Jasno. Neki od najtežih momenata. Šta bi izvojio? Pa bilo je, sad tu je bilo, ja sam rekao i na početku ovog razgovora da je bilo i na sreću ovaj, moju da je bilo mnogo više ovih lepih nego ružnih, ali bilo je i ružnih trenutaka, možda ovako sada na prvu loptu, možda jedan od loših perioda, da kažem, je 92. godina kada osvajamo ono što niko nije očekivao i ovaj vraćamo se u Beograd iz Istanbula, slavlje, prijemi, gostovanje na raznoraznim televizijama i tako dalje i posle 10 dana sve pada u vodu kao da se ništa nije desilo, kao da u stvari ne znam sad kako da opišem, znači ulazimo u jedan od najtežih perioda ne samo Partizana nego generalno i zemlje kao zemlje, sankcije, raspad jedne generacije koja je ovaj da je ostala zajedno sigurno mogla još mnogo toga da napravi. To je period znači koji je trajao koliko jedno 4-5 godina, ovaj onda sigurno jedan od težih perioda je ovo što sam malo pre pomenuo, ovaj tragedija oko Harisa Brkića, možda treći od tih težih perioda je ovaj situacija od 2015. godine do s Partizanom, kažem, mislim na Partizan, da smo ušli u jedan period gde faktički je moglo se desi da totalno se maltene ugasimo, ako tako mogu da kažem, jer je ovaj, bila situacija da nismo mogli ništa da ono ništa da ne možeš da uradiš, gde god, na koja god vrata kucaš, niko, što se kaže, ne otvara, ne zvoni ti telefon u kancelariji danima i tako dalje. Kažem, na sreću ovaj pojavljuje se ova ekipa oko Ostoje koji dolazi za predsjednika kluba i on je dosta učinio da Partizan krene da se budi, ako tako mogu da kažem, i da eto zahvaljujući i njemu i ono, to sam i rekao i dolasku Željka Obradovića, kažem, dolazi ovaj opet Partizan se vratio tamo gde mu je mesto. Ne mogu na primjer da se setim dok sam bio igrač, nemam tako neke, da sad kažem, teške trenutke. Mnogo je bilo, barem iz mog ugla, lakše i lepši period dok sam igrao nego ovaj drugi deo posla. Mislim, mnogi ljudi kažu kao blago tebi, imaš takav posao, ono, međutim, ovo je mnogo težak posao, ako tako mogu da kažem, pre svega u psihičkom smislu, ne mislim u fizičkom. I ovo sad ako sluša ovaj, moja žena, ima da me kritikuje, ovaj, kao posljedica ove moje smirenosti kako ja delujem su 3, odnosno 4 operacije, jedno desetak lekova koje pijem i tako dalje. Tako da nije baš sve tako... Ne izgleda tako da, kao... Da, jest. Kako zapravo jeste. Iskreno, svi mislimo da je drugima
lepše i bolje. Tako da je to normalno, normalna pomisla, tebi je bolje, lakše, tu si okružen sportistima, uspeh je tu svake godine. Ja se nisam žalio, nego samo dajem neko objašnjenje da i ovaj posao koji ja radim, odnosno i koji rade ljudi u drugim klubovima, nije lak. Stres. Ja bih to rekao, previše stresa. Znate kako je, ja zbog toga kažem, nisam imao nekih teških perioda dok sam bio igrač, jer kad sam igrač i sad igrači, na primjer, šta ima oni da razmišljaju? Oni treba dođu na trening, da relativno vode neki sportski život, ispunjavaju one obaveze koje imaju, dok ljudi koji vode računa o njima imaju mnogo više, kako da kažem, i sve ti je vezano, igrač je danas u Partizanu, sutra će da bude u nekom drugom klubu, prekstra, i završi karijeru u petom klubu, a mi, na primjer, koji se bavimo ovim funkcionerskim poslom, barem ovdje u Srbiji, nismo u mogućnosti da ćemo danas da radimo ovdje, a sutra u Crvenoj zvezdi. Kako bi ja, na primjer, mogao, ili kako sam mogao da odem, da kao igrač možda, ali kao funkcioner da. Nema teorije i tako dalje, i tako dalje. Zanimljivo sad kad si to spomenuo, na promociji knjige Ekonom vaš, baš smo nešto razgovarali, kako to sve, on je isto dugo godina u klubu. Jeste, on je posle mene i Vuka Rajkovića najduže u klubu. I baš pričamo šta su njegove obaveze, koliko je to zahtevno, naporno da podmiriš sve igrače, igraš dođe sa rancem na leđima, čak danas ne nose ni torbu sa opremom na putovanje. Ima i to? Ne ima, nego obezbeđeno je. Jego obezbeđeno se, ne nose oni igrači, nose samo u rancu, nose patike, ako se torba zagubi prtljag, ono kako se kaže, i nose dres, gaćice i dres u rancu. I možda neke svoje lične stvari. A kompletno trenerke, peškire, sve ono drugo, to sve organizuje Ekonom kluba i to igrači nemaju. Oni to igrači vide tu opremu kad dođu na trening, na putu ili i na utakmicu. Samo da približimo koliko je to tek stresno. Yes. Ne da Bog nešto da zaboravi dres, šta god. Pa opet vraćamo na ono što sam malo prekod, da me ljudi pogrešno ne shvate, ali najlepše je i najlakše s druge strane biti igrač. To je fantastično. Samo ako još lepo traje i uspešno, onda je najbolje moguće. Za kraj, savjet za mlade generacije. Ti sa toliko iskustva, svega. Pa moraju da budu iskreni, da budu pošteni prema sami sebi i moraju da veruju ono što rade. Mislim, bez vere i bez nekog poštenja, poštenom odnosu prema i obavezama i drugim stvarima, mislim da ono što se kaže sve, ja tako to volim da kažem, ima onaj gore koji sve to gleda i svakom u krajnjem slučaju vrati na pravi način. Sve si to lepo rekao, ovdje imam za tebe još jednu stvarčicu, to je dve. Zamolit ću te za potpis. Samo da nađemo, ako ima da negde, vidimo gde ima mesta. Vlado, zamolit ću te za hemijsku jednu, molim te, ako nije problem. Daj bolje, Tanje, jer ovdje nema mnogo mesta da uglavimo negde. Negde gde god vidiš, slobodno, već smo blizu smo ispopunjavali. A, vreme je za drugu, da tako ti kažem. Tako je, da. Vreme je da ona ide na aukciju. Hoćemo da skupimo parice neke, da, izvini, sam otvorio, da skupimo neke parice, da doniramo nekom. Ima tu velikih imena, velikih, što bi se reklo, potpisa. Ovo se baš najbolje ne vidi, ali
I ovde za mene lično jedan, ako može, nisam ovaj hteo dok ne pročitam. Nisam hteo da te opterećuju na promociji, ali evo ovde sad da iskoristimo priliku. Mogu da napišem jednu rečenicu. Koji je danas datum? Danas je šesti, je li tako? Šesti. Jedanesti. Hvala lepo. Hvala tebi. Ovo je, ko što Sale Danilović rekao, sve ću ih otvirati, samo ću njega ostati zašto se lepo obleci. Ovo je poklon od sponzora. Hvala. Redovno se, kao što vidim, briješ, tako da poklon od sponzora Hybrid 5 Flex, da. Tako da... još jednom, knjigu ćete naći u opisu videa, tako da možete poručite, pročitate. Predlažem svima da kupite. Ima mnogo zanimljivih stvari iz 50 godina istorije Partizana. Novi Big Hybrid Flex savršeno brije. I da, oštrice mogu da mu se zamene. Anegdota, ima dobrih anegdota. Nismo sve izneli, ali ostali smo nešto i njima da pročitaju. Yes. Tako da kogod ima priliku može da potraži i da kupi knjigu. To što tebi želim svako dobro, hvala i tebi želim i da puno uspeha sa ovom emisijom i nadam se da će biti sve više i više pratilaca. Pa, nadam se da hoće, trudimo se, radimo se, tako da bit će što da ne. Hvala ti još jednom, još svako dobro, dragi gledalci, pozdravljamo se i vidimo se već sledeće srede.